Večeras će kuću napustiti. Čekaj. Ajajajajaj. Violeta. Violeta. Ljudi moji, ja vas Naj, volim. vidimo se sljedećeg petka. Violeta, vidimo se u studiju. Ej, volim vas puno. Imaš svoj padak. Imam svoj padak. Volim vas puno. Volim vas. Da li me sve u oči ću ti dam? Volim vas, nemojte to zaboraviti. Ej, nabijat ću za vas. Jedan od vas je milionaš. Držite mi se, budite čvrsti. Ja ću navijat za vas sve. Pravi si čovjek koji nema se ništa brinuti. Tomo, nemoj plakat. Viki!